Da ordinacija izgleda savršeno i u potpunosti opremljena kako bi životinje mogle uspešno da se leče, doktor veterinarske medicine konkurisao za bespovratna sredstva na konkursu koji je sprovela opština Stara Pazova, a namenjen preduzetnicima za razvoj malih preduzeća. Iskoristili smo ih i dobro su nam došla za nabavku lekova i nekog dela male neke opreme koja je trebala da se nabavi u tom trenutku. Opština Stara Pazova i ove godine organizovala konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za subvencionisanje troškova nabavka nove ili polovne opreme i mašina u ukupnom iznosu od 5 miliona dinara. Imamo ove godine 100 za najmanjih zanatskih radnika koje će dobiti po 50.000 upravo konkurs u toku. Sredstva su doduše skromna, ali tim malim zanatskim radnjama puno znače, a pred svega znači i pažnja i da lokalna samouprava razmišlja o toj, kažem, najmanjem delu, odnosno najmanjim zanatskim radnjama. Marko Dimitrijević, vlasnik autoperionice, kada je video konkurs, odmah je skupio svu potrebnu dokumentaciju i predao. Nada se da će biti u 100 onih koji će dobiti po 50.000 dinara. Sredstva moraju se uložiti u posao, tako da kupit ću mašinu za poliranje automobila. Prioritet pri dodeli sredstava imaće privredni subjekti koji konkurišu po prvi put, dok oni koji su dobili sredstva prošle godine nemaju prava da konkurišu opet.